Vidi, njemu najviše odgovara da igra. On igra celu sezonu špice, njega ko? Ja,
Atesti. Koji je sad to, reci mi sam... Ma ne, ne, koja je boca? Znam da je gol dvojka. Ako je točak boca, mora se prepravlja na onu bocu 60 litara. Znaš. Ne može više točak u te starije automobile. Pa, boca od 30 do 60 litara otprilike ti je negdje oko 150 evra ako se montiraju nosači i sve ono prepravljeno na, na tu bocu sa točakom. Ako ima... Znam, ja imam neku tamo bocu koja važi do 2023. Od 30 litara sad, ako ti to igra. Da. Slikaj mi gepek tog auta, pa mi pošalji na Viber, pa ću ti reći sad sam na utekuci i ne radi mi mozak. Da. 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 Da, da. Pa ne znam, pošaljim slike pa ću ti reći onda tačno i... Ma, može i manje za tebe nego ti pričam ovaj, što ne znam ništa dok ne vidim. Papire obavezno sve da ti ponesi. Znaš, papire obavezno sve da ti da one uverenje, potvrdu i tako to. Tako. Ajde pa ćemo se čuti, pošaljim sliku. Ajde ćemo. Pojačaj.
Ne mogu te slušat više. Ne seri majke ti je. Kako, mater? Ne seri mater ti uđe. Sve se snima, izbriši nešto, brate, ko Boga te mora. Čovjek stavio preko... Preko mikrofon. Da, vidi, drži ruku preko mikrofon. Stavio metar s ove strane. Moram čovjeka časti nešto. Idemo poslije kod njega na ćevape. Tu je, evo tu. Teška priča. Kako pot. Ti kada potpuno si upravo. Pa ne može, pa ne može, u kafani ne šale. Kaj može, u knjigu. I ništa više. Ne, možda, pa to što pokone žar, hvala. Ne, treba. Ne, nisi mi ne zavljeno. Ovako, izvjero? Pa što ti kao? Ba da, ali, samo je čušno. Malo dano, malo tiše. Izać. A gurno je loše, treba je spoljno, a gurno u dva stvari gurno spoljno, a unutrašnje mi treba da gurno. Svi starinu jeli, brate. Rekao samo da ti javim za 30 minuta, oni otprilike završavaju, pa da znaš. Ne, ne, tu sam sa ženom i sa ovim malim igrao. Fil to stil je, da. Jel, samo pijem. Pa daj, da mi si dao te tega. Ma nije frka, ajde onda da se čujemo pa da mi kažeš gdje šta da dođe. Kolima, kolima, kolima. Ma, uf, ne mogu da vozi. Ček, gdje beše taj metropo? Aha, aha. Ništa, ajde.
Da, da, ajde onda da se čujemo, jer ja sam mislio da ja ubacim tvoj u garažu, pa da ja tebe bacim do kući ili gde već, pa onda da ja vidim tvoj da šta se dešava. Ne, jeste bre. Da, ajde onda tako da se čujemo kad završi, pa da vidim onda nešto ćemo uraditi, jer ja sam tebe planirao danas to da vidim i to je to, znaš. Važi, čujemo se onda poslije, onda, ajde, čao. Kad igramo subotu u nedelju, je li? Goran, niti ne mogu da je to. Sreća. I ovo je bio treći. Sreća. E, dobro. Tako je već 5 godina. Kaži šta znači? Ovaj novak polusezonu bio tu. Da znači da gribu? Otišao, to je jedino polusezonu koji smo imali za godinu. Bravo. On je malo. Bravo. Evo ga, neći tu, vidi ga, sam! Neći se! Sam si! Ja ću šu? Pa šta,
Nije prešao pa nešto, nije počeo, nije igrao i igrao je igre primaversa, onda je prerastao od više, nemožda igrao, ne možda postojiti. Moje djeva ne može poraći od igre ovog toga. Tako je, još! Bravo, korne, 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 bravo. Zvuboj su počeli uzimati. Kako su oni bile jer škola sa ništa, pa Zemun im ih zabranio, ne uzimaju od njih više ništa. Da, ima su oni stojano za Zemun. Pa dobro. Ne. Korner, korner. Korner bio. Ja ću potpuno. To zavisi od čovjeka.
5-2. Da, ovo je glavom, kako zove. Autogar. Moj jok, autogar. Nije autogar. Pa da, da, to znam. Lepo da nije loš. Kada opet? Ej, sad on najbolje, le, ale, tele. Nisu oznojio. Trči malo. Zato nema nikog drugog osim. Gde se nije oznojio? Mokra mu majca bi. Ovo je moj bal. On je brafeksio. Naga. Peti godiš? Šta sam rekao? Ajde, seri me ti meni, ko ja? Gde si mi dva? Ti je autopon. Da, ti ne znam. Šta se me lošu da mu daj ja? Evo, daj. Nemoj da priču. Biće objavljeno javno. Pazi, to je... Evo je zoki. Zamisli taško zove mama. Bobre to. Joj, nema ti nikad u žiti. Evo je bravo, golmane, golmane, baci se danas. Golmane, to ne treba i... Pa naravno da je kriv. U koče, pa u koče, pa ne, stvar. Možda brani da se tako opar mi samo. Nije, ne sam vidio. Nije pročitao se.
Ne, ni. Nisi dao sebe. Nauku dao. A da se obučeš ne treba. Prava ta. Halo. Aha. Šutni. Ti? Pet tri za Brodarca. Igra. Ti, jesi stigao, brate, ovi kasnili svi, ili da? E, ma zajebo sam se ja, trebao sam da stanem s druge strane mosta kad sam prelazio. Ja sam mislio da ima... Da. Da, vidjet ću ja posle to kad završim, pa ću uzeti i servisa kompjuter, pošto treba još nešto da pogledam, pa ću da ti vidim šta se dešava, znaš. Jer moram... Dobro. Okej. Dobro. Okej. Ma ja ću ti osposobim to da radi, da on može na plin da ga voziš, nego moram vidjeti moj kompjuter, samo da li ti u garanciji, imam ja tamo kompjuter u rezervi za to dokle se ne reši ovaj. Znaš, pa moram da vidim samo i sa ovim da li može da ga opravi, jer imam ja neke i stare kompjutere gde mogu da izvodim deo pa da mi ovaj TV mehaničar to preradi. Znaš. Da. Da. Vidjet ćemo, ja mislim, nema šta drugo, ovo sam sve proverio, samo da proverim još detaljnu instalaciju i nema šta drugo, znaš. Važi, Trajče, ne brini, ne idem ja da... Okej. Ajde, ćao. Što mogu Šut!
Korner, korner bi. Korner čist. Korner čist. Oprošteno, sudija, oprošteno. Ajmo, menjaj druga strana, menjaj. Mnogo igramo tamo, daj malo ovdje na desku. Ko golman si da je dobro zatvorio se. A dobro zatvorio golman. Golovo nije. Ma jok. Antona. Nedeljković. Gdje si ti čovjek? Šta je? Ćao. Gdje ti sad? Slavđo, kad dolaziš na trening, kažeš? Pošalji po pekiju. Ne, vrhunsko, majke mi bilo, odavno, kako? Ovaj mali je... Nijedna akcija, sve golovi iz naših grešaka. Strašno. E, Panta, uvijek si bio šaljivđija. Šta, kad je? Uvijek akcija, koja akcija je bio? Uvijek si bio, obožavao sam te zbog toga uvijek. Si ga čuo? Nijedna akcija, sve golovi iz naših grešaka. Jao! Uvijek je bio Panta na šaljivđija, da? E, to opet gol na tri. Da, to što je povređen Avičar, ustaje Novače, jebi. Što nije stego šak, to moj kriv. Što nije stego šak. A i što kažeš, to se potrebno. Evo se, znači sigurno se povredio. Vid, niko ništa, pazi. Samo je zlatu nešto, da? A ne, pa ko zna šta. A možda si folira mogu kreći. Ko za ina kopeta idi brjuka. Sad je povredio i drugu. Pa šta mu fali tamo? Može on da brani bez ruku svašta, pa to je. Sad je na mjestu. Folirat je bre to ljudi, šta je vama bre? Pitam ja Stojka, znaš, šestara, ko je veći folirat, Novak ili ti? Kaže, tu smo negdje. Ne, daj mi. Ne, ne, stvarno se povredio. Možda neka nema dobro. Baš se povredio. Ovo je posljedno, da. Da. Ja sam prošla.
Toga morate napraviti šuke u ono bio skup, neko da ih vole da je samo ono. Gdje mu bio da? Ono. Pustit ću odmah, pa kad izađem, ne, 2,5 sata. Da? Prisi nešto, pa boga te mogu. Dobro. Ton misliš? Pa to, pa to. Ajde, ćao, prijatelj.